Бучкова кухиня. Ovo je špica za emisiju, glavnu kao vuk, ukusu kao luk, ludu kao fijuk. Ovo je špica za emisiju, novi instrumental, ideja original, ne menjajte kanal. Zgodna kao struk. Nezgodna kao kuk. Lud kao oluk. Vučkova kuhinja. Dobrodošli u Vučkov kulinarski šou, najgledaniju emisiju na 24 Chicken kanalu. Danas spremamo šumsko pile u sosu od vučje gladi, ha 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 ha. I zato olovku i papir u ruke, jer pametan piše, a pile pamti. Za 4 osobe potrebno vam je 4 šumska pileta i sve što imate u frižideru. Šagarepa, celer, sem, so, biber, čokolada, kari, osine pakulice, sokom paradajza, jagode, šećer, šlag, pašteta, jogurt, čip sa ukusom, korpe za veš, malo ivara i pizza od prekjuče. Sve to stavite u blender i miksate 30 sekundi. Miksaj kao Rocky Folk. Miksaj kao Funky Punk. Miksaj kao Dance i Trance. Mešaj babe i žabe. Mešaj dede i srede. Mešaj petke i tetke. I dobili ste ovaj izvanredan sos močvarno-zelene boje koji otvara apetit. Svetli u mraku. I govori norveški. Ko će da proba? Našem kamermanu je iznenada pozlilo. Nema veze, probat ću ja. Odlično, al dente, što bi rekli Rusi. Ako vam je nedovoljno slatko, dodajte plišanog medu. I ne zaboravite, veoma je važno da radnu površinu održavate čistom. Scenografija! Voila! To bi rekli Grci. A sada šumsko pile. Iznenađeni ste? Da, da, ovo je takozvano šumsko pile. Pečurka čiji ukus neodoljivo podsjeća na piletinu. Šta je pravo? Šta je ovo? Idem ja! Stanite, nemojte da idete. Sve ću vam objasniti. Evo kako je do toga došlo. Da pogledamo prilog. Ne taj prilog! Otkaz montažeru! Ja ću vam objasniti. Molim za napetu muziku. Režija! Napeta muzika! Ali montažer je dobio otkaz! A ko si ti? Reditelj? Ja, Vule! Kurir! Umeš ti da pustiš napetu muziku? Ne to bre, Vule! Ne to! Poštovana publiko u studiju. Publiko, kraj malih ekrana. Publiko, kraj LCD ekrana od 40 kusur inča. Razlog zašto ne spremam piletinu danas je što nisam uspeo da ne postanem vegetarijanac. Vule, jel možeš ti, molim te? Ide! Pogledajte! Kako sam postao vegetarijanac? Pilići su prijatelji, ne hrana! E!
Ne taj prilog, Vule! I tebi otkaz, jao! Nebitno, zaboravite! Nema priloga! Ja dajem otkaz! Ali prvo ću da pojedem ove delikatesne pečurke koje su odlična zamena za piletinu! Kome ti da pojedeš? Koja je odlična zamena za piletinu? Ovo je špica za emisiju Gladnu kao vuk, ukusu kao luk, ludu kao fijuk. Ovo je špica za emisiju Novi instrumental, ideja original, ne menjajte kanal. Zgodan kao struk. Nezgodan kao kuk. Lud kao vuk. Zima bez snega. Snega nije pogodila samo stanovnike Pilegrada. Širom sveta dešavaju se neverovatne stvari. Tri pingvina pala u nesvest. Čopor belih medveda traže promenu krzna. Kupi kukuruzno brašno kad se vratiš sa posla... Širom planete svi se spremaju da novu godinu proslave bez snega. Ho, ho, ho! Čekaj, stani, ukoči! Štajk, štajk, štajk! Dobro, dobro, umem da čitam. Nego reci ti meni, pilicajac, zašto štrajkuješ? Hajde, kaži mraz piletu, možda mogu da pomognem. Štajk, štajk! Jao, vidi pečeni kukuruz! Gde? Hoćeš sad da mi kažeš zašto štrajkuješ? Pa, sad više ne znam. Evo sad će da dođe šef, pa će sve da vam objasni. Šefe, ma gdje ste do sad? Ovdje neki ljudi pitaju zašto štrajkujemo. Ja ne znam šta da im kažem. Ko se parkirao na mom mjestu? Nisam ja, šefe, tako mi kukuruza. A da nije Pilićević zamlata? O, šefe, nema šta da parkira. A da nije Petričević? O, šefe, ni ne ume da parkira. Pa koji pileći mozak je parkirao sanke sa šest firmasa na mom mjestu? O, mraz pile, stari prijatelju. Pa kojim dobrom? A, nije dobro, šerife, nije dobro. Ja kod vas da prijavim otmicu. A vi štrajkujete. Ko štrajkuje? I? Mi pošto? Pa dobro onda. Evo, u čemu je stvar. Na velikoj sam muci, moj šerife. Mislio sam da će svi pilići za novu godinu da požele nove igračke. Kukuruz od lata ili šta ti ja znam šta današnji pilići hoće. Novi Pipendo 64. Kad oni svi do jednog hoće sneg. A kao što znaš, snega nema. Znam! A zašto ga nema? A zašto ga nema? Zato što je zlo pile oteo pahulje i drži ih kao taoce. Ajde, nemoj da pričaš. Pa zar nije zlo pile u pritvoru još od prošle godine zbog brzog sankanja? I tako sam došao da prijavim otmicu piliciji. Naravno, naravno. Pa nego kome ćeš? I koji je plan? Plan? Nema plana. Kako nema? Pa mi štrajkujemo. A zašto štrajkujete? Pa zato što nema snega.
a svi imamo našu decu piliće, a svi pilići kao poklon za novu godinu hoće sneg. Pa šta kažeš? Tako mi kukuruza. Jao, šta će biti s nama? Prestani da smizdiš i pomozi mi da smislim plan. Ma kakav plan? Kako da se iskobeljamo odavde? Sačekamo zlopila i sprebimo ga da se puši. Ma jeste, šta umišljaš da si ti? Još uvek ne umeš lepo ni piruetu da uradiš. Ko ne ume? Ko? Ja! A šta ti je to? Naravno da ne znaš, kad stalno težiš za časova pahuljanja. Ma, kad uhatim to zlopilima da leti perje. Šta ćeš da mi uradiš, ti kockice leda u mom soku? Nemojte, molim vas da nas udavite u soku, gospodine zlopile. Ne slušajte nju, ona se samo tako hvali, inače ne ume ni piruetu da uradi. Pirueta? Šta ti je to? Gde ja živim? Ja, kocka leda u tvom soku. Ma, dođu vamo ti pokažem, bori se ako smeš. Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Nastavit će se. Zima sa snegom. Prekidamo program zbog važnih vesti. Ozloglašena pila zlopila je otelo pahulje i drži ih kao taoce. Baci smeć, pardon. Pardon. Svašta! Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Vi biste natrag svoje pahulje. Vi biste mir u svetu. Naravno. Ja sam uvek tu da odmognem. Do neviđenja. Stani, zlopile. Možemo da se nagodimo. Reci šta želiš. Šta želim? Ako držiš taoce, onda tražiš nešto u zamenu za njih. A, nisam znao da mogu nešto da tražim. Okej, onda pustit ću jednu pahulju za kokice i sok. Dve pahulje. Nema šanse. Onda ništa. Dobro. Dogovoreno. Kokice da budu slane, a sok hladan kao ja. I da dođeš sam, bez pilicije. To neće biti problem. Koju će pahulju zlo pile da oslobodi u zamenu za kokice i sok? Ja bi radio te kokice i sok u zamenu za oslobođenje. Ova mala dijeta baš odgovara mojoj liniji. Onda neka mene oslobodi. Ja treba prvo da budem puštena. Meni je najveća frka. Kako to molit ću lepo? Pa znaš da uskoro imamo test iz istorije pahuljanja. A ja sam to samo 7 puta pročitao. Moram što pre da obnovim. Štreberka! Što volim ove kućne dostave. Sad oslobodi jednu pahulju. Dogovor je dogovor. Dogovor šmogovor. Ja sam zlopile. Ja ne poštujem dogovore. Zlopile, dobro me slušaj. Opkoljen si sa svih strana. Predaj taoce, igra je gotova. Ponavljam, igra je gotova. Opa, brat pile, i ti si prekršio dogovor. Doveo si piliciju. Prijatno si me iznenadio! I ja sam iznenađen. Ha! Igra je gotova! Ovaj šerif baš gleda neke loše filmove! Kad smo kod toga, film odlično ide uz kokice! Tri pingvina pala u nesvest, dva bela medveda traže promenu krzna. I to sve zbog mene! E baš sam zao! Nema mi ravnog! Bravo ja! Grešiš, uopšte nisi zao, ti si zapravo dobar. Kako to, kocko leda u mom soku? Pa lepo, zato što nema snega, deca mogu duže da se igraju napolju. Pilići veselo kljuckaju letnje plodove, neki se čak pakuju da idu na more. To nije istina! Sneg je najveća radost! Istina je,
Evo ja sam čak srećan. Konačno da ja malo odmorim. Svake godine isto. Uskači u dimnjak i skači iz dimnjaka. Baš ti hvala. Izvini što sam rekao da si zao. Ti si u stvari dobar. Dobar! Dobar, dobar! Ma ko je dobar? Evo sada ćete da vidite! Evo vam sneg! Svi se smrznite! Ja sam zao! Zao! Ništa od štrajka! Ne daju mi deca! Hoće sneg pa sneg! Nemoj da hapsiš zlopile! Nije više zao! Odlično! I onako kasni na doček! Hapsite me! Hapsite me! Ja jesam zao! Ha! Vidiš da se isplati biti štreber? Razvije vijuge! Dobro, dobro, odvijugaj već jednom! Davno, na jednoj dalekoj farmi živeli su mali pilići. Okrugli i žuti kao sunce, osim jedno. Jedno pile bilo je crno kao noć. Pilići su neprestano ismevali crno pile. Kako si ružan! Crn si kao noć! Ja sam crno pile! O ne! Baksuz! Crno pile mi je prešlo put! Kao i svi pilići, i ovi žuti vole kukuruz. Obožavaju njihova zrna, okrugla i žuta kao sunce. Toj! Šta ste to naumili, kljunovi jalavi? Ništa. Samo mirišemo kukuruz. Kukuruz ne miriše, pileći mozgiću. Ma, samo smo brali klasje. 1, 2, 5. Da vidimo da li su svi na broju, da ih nije neko ukrao. Da ih nisu ukrale ove kukuruzokradice. Ma, daću ja vama kukuruzokradice. Otperjajte odavde dok nisam napravio kajganu od vas. Ne vredi, šerif je cicija. Neće nam dati ni jedno zrn. Imam ideju, iskrašćemo se večeras čim padne mrak i ušuljet ćemo se u kukuruze, neće nas videti. Ma u pravu si, taman večeras uz film da grickamo kokice. A da to nisu kukuruzokradice? Ma ne, to smo samo mi, mali pilić. Šta sam ja rekao da ću da vam uradim ako vas još jednom vidim u kukuruzištu? Napravit ćete kajganu od nas. Napravit ću kajganu? Ma ne, da vam posla. Napravit ću jaje na oko, sram vas bilo. Niste se ni ispilili, a već karajte kukuruz. Iš, iš. Je počeo film? Evo, samo što nije. A ništa od kokica, pa kad je onaj šerif Tipi Berka.
Misliš cepidlaka? Počinje špica. Stomu kukuruza. Što i ja. Kukuruz hoda. Crno kile, pa to si ti. Kako si to izveo? Pa crno sam kao noć. Izvini, baš smo žumanci. Priznajemo. Hajdemo, film je počeo. A ko pošta film? Pas Jack. Onaj dalmatinac. Ti. A što? A on pušta samo crno-bele filmove. Košinjaca živjela je prelepa princeza Roza. Vaše visočanstvo, vaše piličanstvo. O ne! Roze Pile, šta se desilo? Ne da mi se da budem princeza, eto šta, upala mi je kruna u vodu, a bez nje mi niko neće verovati da sam princeza. Baš si u problemu, nema ti pomoći, hoćeš da zagonim i nađem ti krunu? Stvarno? Hajde! Ako mi ispuniš 3 želje. Ja tebi? Pa zar ne treba ti meni da ispuniš 3 želje? Što? Jel ti ja ličim na zlatnu ribicu? Ali ja tebi ličim na zlatnu ribicu, ti si barem u vodi. I kruna tone i tone. Sve dublje i dublje. Dobro, dobro, koje su ti to želje? Prva želja je da mi ispuniš 2. želju. Druga da mi ispuniš 3. A 3. želja je da me poljubiš. Fuj! Nema problema, obećavam. Tako mi kukuruza, za časna pileća reč. I tako to. Voila! Vaše piličanstvo! A sada ono što si obećala. Lepo je meni majka govorila. Ne veruj Piletu ako mu je perje roze. Nekada davno i za 7 kokošinjaca. Nisi me poljubila! Ne bih poljubila žabu ni za 100 zrna kukuruza. A za tonu? Ni za pun ambar. Obećala si! Obećanje šmobećanje. Obećanje.
Šmoljubac, šmoljubac. Cmok, cmok, cmok! Jok, jok, jok. Dobro, ne moraš da me poljubiš. Bićemo kvit ako samo odigraš jedne ćurke sa mnom. Ćurke? Ja obožavam ćurke. Ali ja se krijem. Tri mi tražiš. Brojim do 10. 1, 2, 3... Fuj! Brak! Prevario si me! Pa ti si Pile! I to princ Pile! Da, zlom čaroleon pretvoren sam u žabca. Jedino što je moglo da me vrati u Pile, bio je poljubac. Wow! Imaš pravu, pravcatu zlatnu krunu. Aha, sad moram da žurim. Čeka me moje kraljevstvo, flambirani kukuruz i tako te kraljevske stvari. Ćao! Čekaj! Stani! Nisam znala da si princ! Ja sam princeza Roza, ali svi me zovu Rozalija. Rozalija Šmozalija. Snežana i sedam pilića. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na farmi najzločestiji ko je? Zlopili moje, zao si ko smuk, ali na farmi je ipak najzločestiji vuk. A, idem sad da uništim ono Snežanu! Ovaj, kakve sad veze ima Snežana sa tim? E, ajde da snimamo za televiziju. Poštovani Pilić, dobar dan. Petlić kako konačkom. Kokonečki, kokonečki gol! Snežana, molim te, obrati pažnju. Mi sad idemo na posao, a ti ostaješ sama u kući. Jel me pratiš? Znači, kad neko zvoni, ne otvaraj. Čak i ako kaže da je putujući cirkus, nego prvo pogledaj ovde koji. Okej? Važi! Otvori, Snežana, to sam samo ja, tvoja mama Belka. A, ti si mama! Šta sam rekao, Snežana? Ne otvaraj dok ne pogledaš u ekran. Napolju se kriju strašne zveri koje hoće da te pojedu, razumeš? S kim ja živim? Tvoj Strika Ovanović, kako si Snežana sine? Šta radiš? Evo blejim. Pa otvori Striki da malo izblejimo zajedno. Znam da sam uvek bio crna ovca u porodici, ali ti si me jedina cenila. Pričekaj samo malo, Striko, da nađem ključeve. Sram te bilo, Zlopile, vidim te, lažno se predstavljaš. Mrzim sedam pilića! Kukuruz šećerac, proja 100% kukuruzno brašno, pečeni kukuruz, kuvani kukuruz, zamrznuti kukuruz. I ovi pilići jedu nešto osim kukuruza. Ko je?
Rodim sveže seno, ručno nabrano, 100% organsko. Prskano otrovom. Pričekajte momenat. Jel skupo? Samo danas na akciji, popust 100%. Čika prodavče, dobro je, to ste stvarno vi. Ja se uplašila da nije zlopile. Ma kakvi, mene čak zovu Dobrica. Probaj seno, nećeš se pokajati. A! Zdravo zlopile, širiš biznis, a? O, gosem vuče, kako je? Nije dobro zlopile, nije dobro. Što gosem vuče, promjena vremena? Ne, nego mi kradeš žrtvu zlopile. Ne bih ja, Vučko, tako mi kukuruza. Nemoj ti meni, Vučko! Mi smo mi zajedno ovce čuvali! Ide zima, ja to zbog Vune samo! Vuna, Kićo, a? Sram da te bude, zlopile! Ovce su uvek bile moj fazon! Jel' tako, Snežana? Snežana! Je vala sam ispao ovca! Ja smatram da je dodavanje šećera u kukuruze nedopustivo. Složimo se da se ne slažemo. A da ono pitamo i predstavnike druge populacije šta misle o proizvodnji kukuruza. Dedak! S kim ja živim? Pileta. Nekada davno. Juče, prekjuče. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi. Evo je ovde, nije daleko. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi živela su tri pileta. Žuto pile, zeleno pile i belo pile. Ovo je priča o njima. O vama, tako sam i rekla. Tri pileta! Hej, hej, braćo, pilići, slušajte me. Vreme je da sagradimo kuću. Šta će nam kuća? Livada je naša kuća! Da, i bolje da se igramo nego da gradimo kuću. Mnogo bolje. Šta ako bude hladno? Šta ako krene oluja? Tako dođe vuk. Vuk? Zašto bi došao vuk? Pa da nas pojede. Samo kukuruz izrela. I dalje mislite da nam ne treba kuća? Dobro, ajde kad si navalio. Želiš kuću na drvetu? Ne samo da želim, ja imam kuću na drvetu. Šta to meriš? Koliko si visok? Pa ja ću da ti kažem, santimetar i zrno kukuruza. Zašto bi napravio kućicu na drvetu kad i mala deca znaju da su pilići slabi letači? Ti si slab letač. Kladim se u 100 zrna kukuruza da otkad si se popeo, vi
više nisi silazio. Hajde, sleti dole. Mogao bi kad bi htjela, ali zašto da silazim kad je ovdje super? Ko je zapratio futbolom? I šta ćeš sad? Ništa ne brini, ja ću da te zamenim. Dođeš mi 100 zrna kukuruza. Mi smo pilići. Piju, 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 mali opasni. Jupi, jupi, piju, sva od ciglica. Moja je kućica. Ej, jesi čuo mi vic? Koliko je potrebno belog pileća da izgradi kuću? Koliko? Ne znam, zaspao sam. Haha, samo se vi smijete. Ali dok ste se vi igrali, ja sam sagradio kuću od cigli. Jaku i toplu. Stomo kukuruza, stvarno ne mrda. Pa šta, mi imamo kuće i još smo se igrali. E, jesi čuo mi vic? Koliko je potrebno belog pileća da izgradi kuću? Koliko? Ne čuje deka, pile dekina. Oni su pilići, piju, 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 mali ukusni. Jupi, jupi, piju, vuk govori. Poštar Mule, stigla vam je čestitka za rođendan od tetka Koviljke. Ali moj rođendan je tek za 2 meseca. Dobro, onda za novu godinu. Nova godina je prošla. Mislim za svadbu. Ma, ko je te? Za Božić, za slavu. Ne znam, Klina, ponestaje mi izgovor. I nema više vremena za časkanje, mnogo sam gada. Ovo je gladan. Otvaraj vrata. Ne pada mi na pamet. Slušaj, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Samo napred. Dajte sad, poštaru Vule! Ili bolje, zli Vuče. Dobro, hajde, samo kaži, samo nas pusti! Ne znam, trepnuo sam. Hoćeš sad da nas pustiš? Još samo da kažete lozinku. Ne znam. Evo, 100 kukuruza! Jes, to je ta. Kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. Uvijek sam se pitao, kako to vuk može da sune vatru? Jesu vukovi zmajeri? A da, nisu. To se samo tako kaže, pileći mozgu. Otvaraj vrata! Ne dolazi u obzir. I tako je vuk, kao i u priči, rešio da uđe u kuću pilića kroz odžak. Ali onda se setio šta se desilo prošli put. Ali ja sam mnogo gadan. Gladan. Gladan sam. Mi imamo samo kukuruz. Verovatno ne voliš kukuruz. Bljak! Imam ideju! Ej! Nadam se da voliš kokice. Ko ne voli kokice? Crvempile. Dobro, Crvempile. Pustit ću te da ideš sama kod bake. Samo zato što je bolesna, a ja imam puna krila posla. Ali moramo da dogovorimo neka pravila. Poštovat ću ih, tako mi kukuruza. Prvo pravilo, ne razgovaraj sa strancima. Drugo pravilo, ne skreći sa glavnog puta. Ponovi!
novi. Da ne razgovaram sa starcima i da ne krećem bez kaputa. Ne, Crvenpile, nego da ne razgovaraš sa strancima i da ne skrećeš sa puta. Da ne razgovaram sa vrapcima i da ne krećem ljuta. Crvenpile, šalim se, mama. Da ne razgovaram sa strancima i da ne skrećem sa puta. Ah, to tvoje rimovanje. Potok. Otok. Čavka. Pretpostavka. Stoj! Joj! Šta je to? Neka šifra, lozinka, tako nešto sumnjivo? Ne, samo vežbam rimovanje. Ličnu kartu, molim. Ali ja sam još mala, nemam ličnu kartu. Morat ćemo da te hapsimo. Šefe! Javi se, šefe! Javi se! Prijem! Šef ovde! Šefe! Imam ovde neposjedovanje ličnih dokumenata. Da hapsim! Pileći mozgu, pa to je Crvenpile. Izvini, Crvenpile. Tražimo jednog kriminalca Vuka. Optužen je za remećenje šumskog reda i mira. Zavija od 2 do 5 kad se svi odmaraju. Zatim ponovo zavija na mesec oko ponoći kad opet sav pošten šumski svet spava. I tako dalje. Ako ga vidiš, obavezno ga prijavi nama i kloni ga se. Kako da ga vidim ako ga se kloni? Vidi, šefe, sumnjiva je, postavlja previše pitanja. Neko ko dači plavi, da te ne lupim pa da poplaviš još više. Ali šefe! Šuma, kuma, čuk, vuk? Ne, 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 nisam ja vuk. Ja sam pas Vučko. Auuu! Ovo mislim, avav. Sve jedno, ja ne smijem da pričam sa strancima. Ali ja nisam stranac, ja sam pas, Piletov najbolji prijatelj. Jeste, tako se kaže. Evo grila da se rukujemo. Evo šape da se šapujemo. I ti voliš rimovanje. Zimovanje. Letovanje. Propitivanje. E, taman sam hteo da te pitam. Kud si ti to krenula? Kod bake. Bolesna je, pa je nosim pitu od kukuruznog brašna. Svaka čast. Ideš čak do bake. Ali nije to daleko, odmah iz ovog brda. A, znam ulici Palih Pilića. Ne, nego u bulevaru Vojvode Petrova. Broj 36. Ne, nego 15. Da, da, setio sam se sad. Znam ja tvoju baku, radio sam kao pas čuvar nekad kod nje. Čuvao sam joj ovčice. Nego ovde samo malo ako skreneš sa puta. Imaš izvrsno lekovito bilje da ju ubereš. Biće zdrava ko dren, za tren. Pa, ne bih baš sad smela da skrenem s puta. Ali ako je baš lekovito, zbog bake... Ma naravno, budi hrabra, uzmi svoj život u svoja krila. Bako! Zdravo, bile bakino. Bako, a zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim, bile bakino. Bako, a zašto su ti tako dlakava krila? Da te mekše... Pomazim, pile, cile, mile. Aha, pa ti nisi moja baka. Šta, već si shvatila? Ti si pas Vučko. Otko ti? Čekaj, čekaj, Vučko, a što ti je tako veliki kljun? Da te lakše pojedem. Stani! Šta je sad? Ali psi ne jedu piliće. Pa pileći mozgu, ja nisam kuća nego vuk. Onaj što ga tuže za remećenje javnog reda i mira. Taj! Sram te bilo! Bako, pa za ti nisi bolesna? Ozdravila sam. I sto mu kukuruznih zrna. Pa šta ste to uradili sa mojom vunicom za džemper? Nisam ja kriva, Vuk je! Ima da mi ispleteš novi džemper! Ali ja ne umem da pletem. Ajde bre, hapsi tog Vuka i ne kokodači. Vuče, uhapsili ste zbog remećenja javnog reda i mira. Imate pravo da ćutite, imate pravo... Znam, šta ti misliš da mi je ovo prvo hapšenje u životu? Hapsi me, samo me vodi odavde. Neću na kurca bakicama. Ja sam čuo da ovdje ima neka pita od kukuruznog brašna. Crvenpile, stigla je na vreme. Nije razgovarala sa strancima, nije skrenula sa puta, nikako. Pogrešno si čula. To ogovaraju ove kvočke iz komšiluka. Tako mi kukuruza, šefe. Zaključao sam gornju bravu dva puta. Gornju tri put, kako si mi objasnio. Ali nema Vuka. Tu je samo neki pas Vučko koji tvrdi da je nevin i da ne zna šta radi ovdje.
na zrnu kukuruza. Kako to misliš da postaneš princeza? Ti si roze pile. Lepo, treba mi samo kruna. Treba mi i tron. I to je rešeno. Eto, sad sam princeza. Mogu da počnem da naređujem. Kome da naređuješ? Tebi, na primer. Bela pile, donesi mi malo kukuruza. Pa donesi sama. Bela pile, odmah. Ne pada mi na pamet. Kuče, donesi mi lopticu. Eto, vidiš. Kuco, donesi meni. Wow, gde si nabavila tu modernu krunu, princeza? Meni nešto kažeš? Da, ti si princeza, zar ne? Da, da, naravno, kako da ne. Ajmo onda. Kuda? Pa moje kraljevstvo, da živimo srećno do kraja života. Jesi ti princeza ili nisi? Jesam, naravno. Stomu kukuruza, pa zar tako odjednom, mislim, zar ne treba prvo da me poljubiš? Ajde, ako baš mora. Ovo neće ići, neko mora da otvori oči. Otvorit ćemo po jedno. Uj, šta si tu doručkovao? Buđavi kukuruz, to ćeš i ti da jedeš u kraljevstvu, to je delikates. Pa dobro, a ako to princeze jedu? Ajde prvo da te odvedem u kraljevstvu da položiš test, pa da živimo srećno do kraja života, pa ćemo posle toga da se ljubimo, paži. Test? Kakav test? Ako je matematika, ne pad mi na pamet. Dvorska luda, dolazi odmah! S mesta prestani da se ludiraš! Ali kraljice, ja sam dvorska luda, ako se ne ludiram dobit ću otkaz. Jao, ludo vreme traži lude ideje. Moj sin princ, bile mamino, samo što nije stigao sa još jednom takozvanom princezom. Pošto su sve ideje kako da proverimo da li je princeza prava do sad bile glupe, daj ti neku ludu ideju. Naravno, vaše piličanstvo, ja sam pun ludih ideja. Da vidimo. Šta je to što čini jednu princezu princezom? Njena krhkost, njena nežnost. To jest njena razmaženost. To je više osetljivost. Neka buduća princeza spava na 12 dušeka ispod kojih ćete staviti zrno kukuruza. Kad se ujutro probudi, ako kaže da je loše spavala jer je cele noći nešto žuljalo, onda je dovoljno razmažena da bude princeza. Misliš, osetljiva? Kako vi kažete vaše razmaženstvo, mislim piličanstvo. Mama, ovo je nova princeza. Princeza? To ćemo još da vidimo. Nova? Ja sam mislila da sam jedina. Jeee, krevet na sprat! Obožavam krevete na sprat! Uvek se dučim sa mojim braćom Pilićima na farmi ko će da spava gore. Dučaš se? Sa braćom Pilićima? Na farmi? To je kraljevina farma. Sa braćom Pilićima prinčevima od farme. A ne tučem se, nego vežbamo borilačke veštine. Mačevanje, kokoši kaj, Pilići sistem. Dobro, u redu je. Ajde sad na spavanje. A test? To je sutra. Ti se prvo lepo odmori. Laku noć. Dobro jutro, princezo! Izvoli doručak! Buđevi kukuruz, plambirana pšenica... Neka hvala, držim dijetu! I kako si spavala? Nikad lepše! Ništa ti nije smetalo? Ne. Ništa te nije žuljalo? Ne, nikako. O, ne. Hoćeš da kažeš da nisi osetila zrno kukuruza ispod 12 dušaka? Ne bih osetila zrno kukuruza ni ispod pola dušaka. Osim kad sam baš gladna. Onda nisi princeza! Napolje iz kraljevstva! Ma šta vi meni naređujete? Odlazim sama i onako neću više da budem princeza. Kruna mi smeta, princ ne ume da se ljubi, svi ste razmaženi. Mene vređaš, Pilići mozgu. E sad ćeš da vidiš. Ja nisam princeza, ja sam roze pile.
i beljuga. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi, živela je Pipeljuga. Po ceo dan je slagala seno, po naredbi zle maćehe. A ovo su maćehine dve ćerke, Pipeta i Kokoneta. Kao što vidite, one baš imaju puna krila posla. Čujte i počujte, daje se na znanje. Princ Pile odlučio je da se ženi. Traži se kokoš, mlada i zdrava, da voli operu i duge šetnje pored potoka. Šifra, dođi na bal, ne budi zdrav! Ja imam zakazan termin kod Pipeljuge za pedikir. Ja imam nikiri tajnu ondulaciju. Sa takvim batacima bolje da si uplatila trajni aerobik. Princ će baš da padne na ta tvoja krilca. Kajgono! Ja imam na oko. Prestanite da se svađate kao neke kvočke. Pipeljuga ima dovoljno vremena za obe, zar ne? Da, maćeho. Jao, kad postanem princeza? A te kad ja postanem princeza? Ništa neću da radim po ceo dan. Samo ću da uživam. I da se sladim kukuruzom, šećercem. Rambiranom pšenicom. Crvićima na žaru. Njom, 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 njom. Maćeho, da li bih i ja mogla da pođem na bal? Naravno. Šta? Čim budeš završila sa slaganjem sena. Ali, kad napravim plast sena, mogu da krenem. Naravno. Ali mama! Čim budeš pronašla iglu u tom plastu sena. Igla u plastu sena. Zašto smizdriš, Pipeljugo? Ja sam htjela da idem na bal, a mađika mi ne da i rekla je da... Dobro, dobro, nemoj samo sve iz početka, znam tu priču. Nemoj samo da plačeš, molim te. Mrzim kad Pile plače. Nema ništa tužnije od Pileta koji plače. Onda se i ja rasplačem. Ja sam se umorio. Hoću da prestanemo da plačem. Dobro, idem ja sad. Čekaj, zar nećeš da mi pomogneš? Ne pada mi na pamet. Ali zašto? Dosta mi je vaš kvočki koji samo hoćete na balove, da se udajete, da jedete flambiranu pšenicu i kukuruz šećerac. Ali ja neću šećerac i flambiranu pšenicu. Ja hoću da upoznam princa jer voli operu i duge šetnje pored potoka. A ja obožavam duge šetnje pored potoka i operu. Evo, vidi! Pi, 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 pi. Jao, dobro, dobro. Samo prestani. Ja mrzim operu. Wow. Magija. Izvoli, idi na bal sad i zaljubi se u princa. Ali moraš da se vratiš kući pre ponoći. Ali mama, sve moje drugarice ostaju do jedan. Duhovito. Ako se ne vratiš pre ponoći, čarolija će nestati. Da, mama. Ko je ovaj slavuj u telu Pile? Ma, to ti je bre Pipe! Varate se, vaše pilićanstvo. To nije slavuj, to je svrak. Ah, nije važno. Biću njen gavran. Ne razumem, princ Pile je onda gavran. Fuj, ne pada mi na pamet da živim u gnezdu. Hajdemo odavde! Je li ovo ljubav ili me naočari varaju? Ah, prinče, imaš tako snažna krila. Neka ova noć traje večno. Moram da idem. Ali zašto? Krazniće me mama. Ne saznaju ni ime noćas. Znam joj samo glas. Vaše piličanstvo, jeste li za sveže pohovane crviće? Ne, hvala.
sad sam doručkovao. Pokušavam da saznam kome pripada ova mašna. Ah, to je bar lako, vaše veličanstvo. Ta mašna je moje ćerke Pipete. Juh, uvek ih pomešam. Htedoh da kažem, ta mašna pripada Kokoneti. Znate kako, vaše veličanstvo, mašna ne može da stoji bez minivala. Ako biste sačekali samo da... Draže mi je da čujem kako pevaju. Onda ću sigurno znati. Pevajte! Trenutno su nešto prehlađene, znate, onaj klima uređaj na balu je bio veoma... A treća? Gde je ona? Ja nemam više pilića, tako mi kukuruza... Otišla je u dugu šetnju pored potoka. E, sad će prerije da leti. Šetnju pored potoka? Pa to mora da je ona. Hvala! Nema na čemu. Ljubav je ljubav. Ljubav je gluva! Sedam pilića. Vraćam se za sat vremena. Ne puštajte nikoga u kuću. Ali ako je neko baš uporan, tražite da vam prvo pokaže nogu. Ponovi. Ako je neko baš umoran, da nam prvo pokaže jogu. Neće vam biti smešno ako vas pojede. Znači prvo neka pokaže nogu, pa ako je crna, to je sigurno vuk. Ponovi. Pa ako je crna, to je sigurno luk. Šalimo se, mama. Ne brini. Da ne puštamo Vuka u kuću, okej, okej. Ćao, mama, budi dobro i lepo se provedi. Šta ćemo sad da radimo? Možemo šta god hoćemo. E, ajde da snimamo film sam u kući, 15. deo. Znam, ajmo čurke, sakrite se, ja brojem. Ko je? Samo da ostavim reklamu za pizzeriju. Ne primamo reklame. Ne možeš ni pošteno da zaradiš. Ko je? Poštar Vule. Ni račune za struju ne primamo. Šalila sam se, ovde mama kvočka. Otvarajte pilići moji. Ali naša mama je tek otišla. Pa zaboravila sam kišobran. Ali sija sunce. Ne odgovori majci. Ti nisi naša mama. Naša mama nema tako duboki grub glas. Nisu glupavi. Moram da smislim nešto. La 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 Figaro. Ko je? Mama. Ovo je stvarno mama. Vidiš ima crnu šapu. To je Vuk. Ne, nego koka nosilja. Neće to dugo da drži. Moramo nešto da smislimo. Ajmo čurke, sakrite se. Čekaj, ko će da broji? Pa Vuk, kajgano jedna. Ha! Iletino. Jeste! Krijemo se! Igramo čurke, ti brojiš! Može! Odavno se nisam igrao čurke! Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest... I gde je to sedmo, kukuruza mu? Pilići! Ups, vreme je da zbrišem. Pilići, gde ste? Pipi, mama pomaga
molim te, nećemo više nikada nikoga da pustimo u kuću. Ovde ćemo belo meso, ovde je batak karabatak. A ovde bučetinu, sram da te bude. Evo te, Ali gospođo, nemojte me tući, ja sam samo jadan gladan. Ako si gladan, jedi kokice. Ne, samo ne opet kokice, mrzim kokice. Pa što ne otvarate majici? Lupam već pola sata. Pa rekao si da više ne otvaramo nikome. La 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 la